koji treba da odgovori na... Ja treba da odgovori na nominaciju, jesam ja nominovana? Ne slušamo Janjuša. Pa onda o čemu priča ovaj... Ne znam, nisam ga čuo i zaboravit ću da čuo sada Janjuša da odgovori na Anđelu nominaciju. Samo da dodam kratko i neko odgovori Janjuš. Znaš o čemu govori Marinković? Marinković sad govori o svemu tome kao da sam ja sad, znaš, zašto je Miljana na početku, kao šta? Ne, pre nego je ona malo pre, kao što Ša kaže za mene, kao manipulativno, kao da vidim ove dupelice, pa se češe za vrat da ti ne odgovori, da ti ne kaže pičko jedna, nema veze s tobom, nego sa njom budalo. Pa kakva veze ima to sa mnom, kad ću ja... Ajmo se vratimo na temu što sam pojavio. Dakle, ja sam neko ko će svima ovde sve reći u lice, nemam nikakva. Normalno. Poštujem, ali u kurcu. Ja sam odgovarala Čumarinkoviću, ja nisam novinovana. Janjuš, izvoli. Kratko ću, kratko, precizno, jasno ću reći, vidi, brate, ja šta sam izgovorio ovde, moram ti reći da sam ja navučen na to da ja, to je moj karakter osobe, gdje kada oseti nešto da nije, da je u pravu i kada oseti da ono, da bijes i razočarenje, reći ću svašta i svaku psovku iz mojih usta, to sam još dok sam igrao košarku psovo i generalno psujem tako. I ja ali sam umeo da isto izređem drugu, ja sam jedino svoju ovdje partnerku penal, slađu, ali slađu uzem mi kažem, izvini, bio sam nervozan, to ne razlika. Nek se javi, i Jeleni sam rekao isto tiho! Te ružne riječi kada se svađao, ja ostalim djevojkama ovdje, ono, ljudima, ja se ne vrijeđam, ne svađam, ne psujem, jednostavno nije mi to cilj da ja psujem. Ljudi, posljednja opomena, slušamo Janjuša u tišini. Što se tiče, brate, to kada sam ja ustao, jer, evo reći ti, bit ću iskren, jer ne mogu da ne budem iskren i ne mogu da ti ne kažem šta mislim. Mislim da, ja tebe ne smatram da si ti nekulturan momak, da si ti neko ko je budala. Ja ne znam, moraš da shvatiš, ja tebe ne smatram budalom. Ovdje ima ljudi koje smatram budalama i koji su za mene psihijatrijski slučaj. Ja to odlično znam, pa mene niko ne može smatrati budalama. Ti to odlično znaš. Druga, jedino što ja tebi onako ne vidim u tebi nešto što nisi realan. To sam te pitao. Da li ti misliš, samim tim možeš da mi daš i odgovor tvojim odgovorom, da ti misliš da svaka anketa je stvarno tako? Pa nego kako? Okej, ja pitan da li ti tako se osjećaš sa ljudima? Pa ne znam nego kako može da bude, anketa je takva. Dobro, pitan tebe, da li se ti osjećaš za sve što jesi? Da. Okej, ti tako misliš, što je tvoje mišljenje i ja ne mogu, kao ni ti mene, što ne možeš da smatraš nekim sada u tvojoj glavi nekim idealnim, ja tebe ne mogu smatrati idealnim čovjekom i mislim da ti meni možeš da daš odgovor sa tim da... Da si baš ti ono što si meni rekao. Jednostavno, nema ljutnje, nema, ja ti nikad neću ružnu riječ reći, ali ne mogu ja čutati, ne mogu čutati. Pa nisi ni čutao. Ne treba da čutite ni drugima. Ja moram reći svaki odnos. Nisi ni čutao, a ti si rekao da si... A ti evo sad to pričaš. Imaš pravo, meni je jako drago da ste vi kulturan, jedan par. I super funkcionišete i bolje je tako da funkcionišete, pa makar ne znam ti šta se dešavalo nego što, na primjer, ja u odnosu funkcionišem. To moraš da sve. Ali ja mislim da ti zapravo u svojoj glavi i svom srcu Anitu ne smatraš kao svog partnera pravog. Pa kako ne smatram kad sam s njom i kad sve uradim za nju? Tvoje mišljenje, a svako ima svoju viziju. Ti imaš svoju viziju pa vređaš najviše na svetu svoju devojku, ja ne. Da sad nešto neko da se ljuti na mene. I za mene isto misli da ja vrijeđam prvi i da sam ja kriv za sve, kao i ovdje ovi, ne većina, ali ljudi. Okej, ja mislim da ja možda nisam. Nije uvreda samo psovati nekoga. To nije uvreda samo da nekoga... razočaraš ili... Na razne načine možda uvrediti neko osobe. Eto, ne bi tu dalje nastavljao, završio sam. U redu, čuli smo Janjuša koji odgovorio Anđelu, slušamo sada Nenada Aleksića Ša. Ovo je dobroveče, Dare, tebi i gledocima. Ja se izvinjam. Ovako, krenut ću od Jovane. Jovana je neko... ko ima nekih par ličnosti koje pokazuje ovde tokom ovog realitija, osoba sa kojom može itekako lepo da se popriča, osoba koja nije škrta, nije sebična, stvarno ni najmanje, osoba koja u mnogim trenucima onako pokazuje jednu lepu stranu, sa druge strane osoba koja itekako ume da bude neko ko može jako podao da bude, da uvredi, da povredi, da omalovaži.
ta njena druga strana mi se nikako ne sviđa. Ona je kao neki lik iz onog filma Kad porastem bit ću kengur. Pa onaj lik što komentariše, pa se uspava odjednom, tako ona prespava pola realitija, čukneš je i nastavi dalje da komentariše, a svaki put kad je čukneš i probudiš, ona zna gde je stala i nastavlja istom... Nekog novog usere. A novog? Da, tako je bilo kroz ovaj reality, znamo sve šta je iznosila i to u te stvari ne ulazim. O kome šta pričala, gledam sad, odjednom se poteže ta priča vezano za Janjuša nakon toliko vremena. Trebalo je možda i tada da iznese, ako je trebalo uopšte da iznese. Svako samo. Šta je iznela da dva, tri puta? Ne, sve ovo što je izneto na ovaj način je totalno drugačija priča od one koja je tad bila, ali okej. Donji dom neka se otišao s mjesta. Sve isto bilo, je li bio da isto bilo sve? Ja ne mogu, znači... Slušamo, Nenada, nemojte da prekidete ljudi, poštujte nominaciju. Stvarno postajem, iskren da budem, postajem bezvoljan, jer kad god pričam, ljudi imaju potrebu da komuniciraju jedni sa drugima. Ljudi, slušajte, čekaj, Nenade. A kad ustanu, vrte nešto, pričaju, koriste neke stručne... Ostano neka me sluša druga polovina stola, uopšte neću trošiti ni svoje žice. Koriste neke stručne reči, da. Samo kada budem izašao napolje, daću spisak u 10-15 imena, možda 20 i to je to. Znaš, nije ono bitno kad ustanete i koristite neke stručne reči koje ste načuli negdje i nešto da ispadnete pametni, nego je poenta da kažete onako u metu, u kosku, kratko, jasno, a vi volite da dužite zato što ne umete u metu da pogodite, tako da, eto, barem pustite one koji to umeju. A to sam ja u ovom slučaju. Rekao sam, što se tiče Jovane, stvarno ima tu neku lepu stranu. Ja je gledam tako kroz reality, ta druga strana, eto, to onako, to ću nekako da odstranim, da ne gledam na taj način. Fino peva, mislim da bi trebala tome više da se posveti, da se sebe izgradi u tom smislu, onako, ali ona sama bira svoj put kako će i šta će. Da li je ovo sada što je iznela za Janjuša neka karta za produžetak opstanka u realityju ili jednostavno imala neku potrebu, to samo ona zna. Što se tiče, naš odnos je onako okej, kažem, stvarno nije škrta, što god je pitaš, zamoliš, stvarno tu, tako da, naš odnos je okej dok ne krenem u onom fazu sa Mijonom podbadanje i to, ali to je isključila 100%. Što se tiče Jakija, Jaki je neko kog poznajem jako dugo kroz sve ove sezone, znam kakav mu je karakter, znam kakvu dušu ima, odličan momak, odličan otac, posvećen maksimalno, borac, bori se za svoje, bori se za sebe. Borim se, moj šaki, bori. Neko ko je jako emotivan, neko ko je jako duhovit, neko ko je jako harizmatičan, neko ko kroz svih ovih, tu i tamo, da, kroz svih ovih 7-8 meseci umeo da uveseli celu ovu kuću na raznorazne načine. Sad odjednom gledam, naši ljudi ne gledaju kroz lični odnos, gledaju kroz njegov ljubavni odnos. Ja ću u ovog puta da isključim taj ljubavni odnos u kom se nalaze Anel i on, ili da kažem, neću komentarisati završetak tog... Kako ti doktora za ljubav, kako isključuješ? Šta te boli kurac, ja pričam kako se meni priča. Kako doktora za ljubav, Darko, isključuje ljubavni odnos? Zato što ste svi totalno, zato što ste tako kontradiktorni... Ne znam. Ne, ja mogu da kažem da je ružno da kaže tebi za psovke i to. To je ružno. Ali ružno je i ovako ti da od njega praviš kao da te ne znam šta istranžira ovde. I to je ružno. Užasno. Ako hoćeš tako da priješ. Ne, to je moje mišljenje. To je cijele nacije mišljenje. Čekaj samo sekund. Njegove psovke, evo, njegove psovke upućene tebi su odvrat, ne, i stojim pri tome da su odvratni i da ne treba to da radi, to mi je odvratno, ali mi je odvratno i ovako ti, posle svega što ste prošli na ovakav način, okej, ako nismo fair, misliš da ne treba na ovakav način kao da je, ne znam, ubio nekog, meni tako nekako pričate kao da je najgora osoba koja se ikad pojavila. Eto, zašto ja neću da komentarišem vaš odnos? Ja neću da komentarišem. Meni da. To vas dvoje samo. Vas dvoje dijelite slično, jako karakter.
imate jako sličan karakter. Jako ste slični. Ja vam kažem da ste jako slični. U javnosti ste 100% isti. Mogu ja da imam moje izlaganje, ne pričam o tebi. Samo što ti ne vrijeđaš mi ono da je kurva. Ne, ti meni ne daš, ne daš da izlažem čim ti se nešto ne sviđa, ti ne daš da... Tako da. Ti ne daš da... Tako da. Ja sam neko ko ne truje tvoje veze. 90% imaš. Da, mnogo smo dobri ljudi. Nemoj šaki da lažeš. Mnogo smo dobri ljudi. Mnogo smo dobri ljudi. A ti vidiš. I sada laže. Je Vanja kurva ili nije? Ne pusti mama ti to, e to me se malo. Što mi napadate, što? Vanja, šta vam je ljudi čovjek? To si je ga. Što vam smeta, ovo više druže. Što me napadate? Što me napadate? Što me napadate? Što imate protiv ljudi? Ja znam tvoje mišlje. Gledaš mi oči? Ne, ne. Ovo je moj mišlje. Šta se ovo dešava, jebo te živo? Ja vas bolim, ali iskreno mišlje. Vi ste doktor za ljubav. Jesam te uvredio? Ja sam ti uvredio? Ovo je ljubavni odnos, doktor je za ljubav. Doktor je za ljubav. Doktor je za ljubav. Ok, hajde da saslušamo Nenada, izvoli. Vidaju mi. U pravu si Anada, nije rekao mi oni da je kurva. Ja sam istina. Ali Ivan je rekao. Sačekaj da slušamo Nenada. Koji je oženio. Ja sam jedan od retko iskrenih osoba u ovom realitiju, možda i jedna jedina na svoju štetu, tako je jedna jedina osoba koja nije realiti igrač i nikad to neću biti. Ja sam realiti učesnik. I ako pričam iskreno, ne znam što vam to smeta. Ja ne mogu da stanem... Ne, meni ne smeta, nego znam da prevrčeš očima kad on... A kako znaš, ti gledaš mi u oči? Ja sedim pored tebe. A kako znaš? Okej. Tvoje ovo izlaganje je tako ružno prema njemu bilo. To je tvoj mišlj. Bez, čekaj, bez obzira. Ja sam rekao sve onako kako bih rekla. Podnosim što je čitak. A bit će intervju kad će on da kaže. Na intervju. Tako da. Sve mi ja da iznesem kad si već tražila. Smiješ, ja ti odgovaram. Okej. Njegovo ponašanje prema tebi, psovke, sve to je odvrtno. Ja sam rekao, ja sam bio u šoku. Ja sam bio u šoku, iskreno. Šta ti izjavio? Ne mogu da opravdam te psovke. To je nemoć bila u trenutku jer ne znaš šta da kaže ženi koju voli i povređen je u tom trenutku. Ali i mi smo, i ja sam u šoku kad ti radiš sranje koja radiš i vjerovatno su mi oni ni roditelji u šoku. A što me napadaš? Ne napadam oni. Ja nisam novinar. Što me napadaš? A što me napadaš? Ova žena mene mrzi jebota. A što me svi napadaš? Ne, jer nisi iskren. Pet na jedu, što me napadaš? Nisi Uroš Stanić. Što me napadate, brate? Ja imam svoje izlaganje. Pustite me da znam. Zato što si ti doktor za ljubav, emotivac. Što me napadaš? A ovako komentarišeš ovu situaciju. Ja ne znam, dragi narode, što se ovo dešava, počeli su da me napade. Kad iznosi svoje iskreno mišljenje. Ne daju mi da kažem. Ne daju mi da iznese svoje iskreno mišljenje. Narode, zašto me napade? Ovo je atak na mene. Ovo je atak na mene. Dobro, hajde da saslušamo Nenada do kraja. Nenada, izvolim. Ja znam da bi voleli, pazi. Tiho! Ja sam dobar i sa Aneli i sa Janjošem. Dobar sam i sa jednom i sa drugom osobom. Majke su predivne. Ali ja sam realan. Ja nikad nisam, na primjer. Evo razlika kod nekih koji sebe nazivaju prijateljima, drugarima i to. Ja, na primjer, nikada Janjošu ne bih došao i trovao ga protiv Aneli. Ono je ovako, onako, šta će ti tako, ne valja, beži, nikad u životu. Janjoš zna, ja sam neko ko uvek glasa za ljubav. I uvek nalazi svetlu tačku u nečemu što možda ne može da se popravi, ali uvek gledam nekako sa neke vedrije strane. Vidim da se između njih dešava šta se dešava. Ja sam njih video kao jedne od retke koji će zajedno izaći odavde. A čijom krivicom se ovo dogodilo? Obostranom. Obostranom? Ma mojom, bre, čoveče. Obostranom krivicom. Ma mojom. Za svađu je potrebno dvoje. Nije uvek jedno krivo. Ja znam da se ovde, da se prave... Delano mi uvedilo Janoša. Pusti ti mene, što me napadaš, Miljana? Ja tebe nisam... Što me napadaš? Vi mene sada napadate. Vi ne date mi vidi iznese svoje istino mišljenje. Mene napadate. Jel može bez napada na mene? Ko te napada? Pa evo napada ti. Ovo bi ti u teorijama zavljena. Evo pa nemoj mi napadaš me. Teore ti šavuj. Ovo mi napada, ja ne mogu da... Slušamo te. Da iznesem svoje iskreno mišljenje. Skupi hrabrost, verujem da hoćeš. Evo, skupit ću hrabrost i probat ću da dovršim ovu nominaciju. Ako mogu. Samo bez toga da me napada. Cilj mi je da ne odgovaram.
Ja sam maksimalno iskren. Ne stajem ni na čiju stranu. Jako mi je žao što se ovo dešava. Ja bih volio da ih vidim zajedno, iskreno. Ja ne li se potresla baš? Da li postoji nešto što može... Evo, opet me napadaš, Miljana. Opet mi ne daš da volim. Ja ne mogu da... Evo, sad su počeli mene da napadaju. Ja vas ne diram. Ja vas ne diram. Ja vas ne vređam. Ovo je moje izlaganje. Ovo je moje izlaganje. To treba zapamtiti ime, Anela. Možemo da ga nastavimo. Pa, ja pokušavam, stvarno, ali ne vredi. Hajde da pokušavam. Ako vi navodaju ovako, budu se... Ne, napadaju. Napadaju me. Hoće ja te napadaju. Ne, napadaju. Sad ću ja tako kad vi... Mogu ja te napadaju. Tako je. Tako je, tako je. Pa sad se služa njih sa strane. Nemoj ne radi da pričaš tako, sudit će te. Tako je. Nemoj da pričam. Ne, najbolje sad da slušamo jednu osobu i da ne pričam. No, ja ću da pričam. A to što ti kao braniš sad nekom tomu zapravo... Ja ne bih nikoga ni da pričam. Ja sam mislim. Ti si prvi branio rijeku. Meni može da osudi kogod. Mene osudili milion puta. Jebe mi se. Znaš koliko jebio se i za mjesta, i za plasmanje, dinge, donge, jajca. Samo to da vam kažem. Vi se plasirajte prvo... Pazi, Aprile, već sad treba da razmišljaš o plasmanima. Sad je pik. Ako smem da dovršim, ako smem da dovršim. Znači, ja nisam neko ko razdvaja. Ja ću uvek njima da govorim, nemojte da izgovarate stvari zbog koje ćete se kajati. To sam rekao Janeli i to kažem i Janjušu. To je sve što im kažem. Ne kažem da treba da se razvoje. A ko je skrin? Ko je koga? Sačekaj, Miljana, pusti ga da izlaže. Ja. Izađi, pa ne znam šta da ti radi. Oboje su krivi. Oboje su krivi. Oboje. Ne može jedno da bude krivo. Vidi, vređam inteligenciju, moram izađem. Da ne bih upadila na svakog. Nemoj da me napadaš. Izvini, doktore, za ljubav. Za tebe i te kakav doktor u svemu. Hvala Bogu. Naravno. Šaki. Šaki, izvali. Da, tako da, žao mi što se to dešava. Eto, toliko o tom odnosu ne bih ni pričao da me Aneli mi je ovaj... Ja sam samo rekla da mislim da nije tvoj mišljenje. A ovo je najiskrenije. Okej, izvini onda. Niti sam tebi drugačije pričao, niti njemu. Dobro. Ja vas ne razdajam, ja bih volio da vas idem za iskreno. To je ono što bih ja volio. Hvala. Sada šta ćete govoriti? Baš ti hvala. Pa nije baš ti hvala, ne vidim da se bijete, lomite nešto. Govorite sva šta nešto. Da, baš ti hvala. Ali okej. Tako da... S tim u vezi, kakva je tvoja odluka? Ja se, samo ako mogu... Naravno, izvoli, izvoli, naravno. Da kažem za Jakija da je stvarno dobar drugar i stvarno jako onako druželjubiv, lojalan prijatelj. Ja kažem, prema meni je uvek bio super, imali smo neke rasparice tokom prethodnih sezona. Sad smo imali jednu minimalnu svađicu, to je ono toliko bezazleno. Prema meni je uvek fair, prema meni super. Bili smo i pače i mače, imali smo i te zadatke. Umeli smo i mi da budemo nekako zanimljivi kao ekipom. Što je najvažnije, mislim ti. Mislim i dobro, mislim i uvek dobro. Tako da, eto, ja njega stvarno gotivim. Kažem, te mane i to u vezi ono što oni imaju, to ostavljam njima doma da reše. Ja kažem, naš lični odnos je super, to se ne može promeniti nikada. Naravno, dostavljam njega. Jovanu šaljem, izvinjam se svima što sam odužio, ali ovi napadi sve učestali na mene, ja ne znam zašto. Šalim se, normalno se šalim, nego, brate, ne mogu da završim zagaj. E, Darko, moram ti reći kratko, uvijek, ne znam da li kad gledaš, uvijek ga falim da je dobar momak, iskreno da ti kažem, ša. Stvarno je dobar momak, stvarno ima dobru dušu i to, i kad sam sa Stanislavom pričao, baš sam mu govorio da je on dobar momak. Samo eto, nema sreće u toj ljubavi, tu me baš zajbano i to mi je jedino žao. U redu? Šahista se žali, mi ona me vređa. Izgovora mi najgore uvrede. Šta je Janjuš izgovorio Aneli? Da je kurva, da je brska, da je brska Stanislav, onda je J. I doktor za ljubav ostavlja Janjuša. A Šale u izolaciju ovakvu dramu koju je napravio kada je Gremiona izvređala. Ovo je doktor za ljubav. Tako da ljudi, slušajte sebe i svoje srce. Nemojte da idete onako kako jedan, tako si je to dobro. Slušajte svoje srce i vaš lični odnos sa njima dvoje. Ja nisam kao Miljana, danas hvali mene, sutra Miljanu, preksutra napuša mene, nasutra Miljanu, to je Miljan. Ja imam svoje mišlje. I to je to. U redu, nastavljamo dalje, Marko Đedović. Marko, dobroveče i tebi. Darko. Jedva čekam da čujem i šta ti imaš da kažeš. Ljudi, molim vas. Ljudi, počnite emisiju, nastavljamo dalje, Marko Đedović.